Svi znamo ko je ovo, šta je ovo tu. Samo momenat. Dobro veče, dobro jutro, kako ste gospodo? Da li znate šta igramo? Igramo koloniju u Farming Simulatoru 22. Kad sam ovo vidio da je izašlo, znači meni srce, znači paf, ja mislim da sam se opet zaljubio u Farming. I sad definitivno ima da peglam farming dok se ne ukaki. Samo sekund. Znači imamo sve isto, samo nisam znao da je izašlo za ovo. Kako ovo nisam upratio, nemam pojma, nikom nije teo javit. Ovo je Skova kriju. Da, Skova tebe prozivam. I to onako jedan kroz jedan. Znači imamo 43 našu njivicu. Idemo da harvestujemo šta moramo. Malo mi je nezgodno, ne znam kako bi se namestio. Ove bote, gdje ćeš vrata na mene, čovječe, s normalno. Kuhinja opet nema ništa da se jede. Ovdje čovječe napolje, pušta. A jebote, led koliko vrata ima. Šta je s ovim vratima? Strongman, lakše malo. Imamo prikolicu. Imamo traktorče. Ali moram da pokupim. Ajmo ovako. Ajmo mi odmah s ovim da napadnemo. A da se ne zaglavim. To bi bilo odlično. Ovo sam dobio dok ne dok da idem prvo samo ovu odraditi. Kako si mi dao? Evo. Eto, ja sam glup. Joj, kolonija moja, pa tu sam sve krenio. Pa s ovim sam sve krenio, majko mila. Kakve su komande na volanu? Joj, ne znam, zaboravio sam. Unfold X spuščaj i kreći. Sam ja mislio kup sebi traktor.
neću prodat. Skinuo sam neke traktorče. Jer očekao da, da se vrati live stream i ovaj. Nadam se da vas neće ubiti zvuk motanja ovoga, jer mikrofon ne znam gdje da stavim. Provukao sam kabel. Ej, pa ni malo, gdje ćeš? Farmik nam se vratio, ta na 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 na. Probao sam dve mape, tri mape, dve, ne znam, nije više. Svatko imam životinje, neću životinje, pusti me ovako da se, da uživam. Bez veze ne gledam mapu i ovaj izgled. Kad sam ovo vidio, tačno sam ostao u šoku. Znači, idemo ovo da rešavamo, da uživamo. Kad se budem grupirao sa nešto duže, kad budem nešto treba raditi, neke veće ovo, ono, to ću verovatno ubrzati. Mislim da je to najbolja opcija. Da se ubrza snimak, neku bez veze muzikicu ćemo baciti. Zbog copyrighta, naravno. Kako malo šljaka, stare uspomene, ima jedno, 3 godine. Top liner, ne znam, oduševljac, bukvalno sam oduševljac. Sad ćemo izaći iz vozila, otići ćemo u shop, visit. Pokaž mi svoje tovare. Ajde, tišina. E. Small traktor. Kako da vidim gdje su moji modovi.
Jo, evo ih. Evo Fergusona. Evo Fiata. 40 do 50 konja, jedan i drugi imaju. Ja bi sebi kupio ovaj. E sad ćete. Ferguson. Trebaju mi ovi, a? Neko ostane? Bez kabine. Uf. Može. Baj. Nek si mi je njega kupio. Za početak. Kako radi mali. Joj. Znači vamo, desno pa levo. Da se sedi. Šta ćemo mi s njim zašljakamo? Prodrmaj za drmaj jer ga voli ona. Evo, nek sam ja sebi kupio traktor za početak. Koga jede? Jedan je život. Jedan je traktor. I motokultivator. Sada ćemo da prebacimo ono što smo obrali. Završili. U meni nikad honk. Ajde ovo. Klasika. Open cover. Mi to da istresemo. Dobro. I fold. Aj, sad za folde. Moram kupiti ovu nju pored. To je obavezno. A gdje ćemo stavljati stvari?
to je ovako. Ovo ćemo prodati. Otvorit. Evo je malo. Koliko je ovaj traktor naspram kombajna. Ako se ja ne varam, treba da kultivator odvalimo. Opa, preko ove ne može, nema snage. Ajde mali, možeš ti to. Šta Ferguson radi? Jeste da troši. Ali, šta, kaže se da i ide. Ako nemam ništa za sad. Kupit šta bi sadio. Lada, imamo vremena. Tu mala nizbrdica ovdje vam. Op. Ej, ne kukuruza. Ferguson, mir. Nisam vidio da nema ništa. Znači treba mi lajn,
probam fertilizer. I treba mi nešto što ću saditi. Tako da vjerovatno ću ja prodati njegovog traktora pa kupiti to što mi sve treba. I ovu nju kupit. Prvo ću ovo sve kušati, mi treba za ovu, pa ako budu ima para, skupit pare za nju. Number one. Pa kako mi niko od vas nije rekao za koloniju džubra jedna pokvarena? Sadi, samo sadi, sve ću da posadim. E, vrat mi boli kad se ovako pomeram, stavamo napred, nazad, napred, nazad. Kaj je tik? L2 plus O. Ne! Aha, evo da tu su ovo. Ajde, malo ću mučiti. Stola zapali. Nije dobro. Idemo, Đorđa. Htio sam ići onako, ovaj, skratit ću još. Onako popreko. Normalno da je prestao da radi. Slučajno sam ga zaposlio. Kako šljaka je, taj zvuk iz Fergusona, Mare vole. Volim traktor jer ga voli ona, protrma i zadrma jer ga voli ona. Nema vožnje bez mog Fergusona, protrma i zadrma jer ga voli ona. Da mi neće dar strike, tako se boju copyrighta, jebiš copyrighta. Popušim strike. E, onda sam u banani. Kako ga upalim kad ne stisnem uopšte za šljaku? Da, ipak je bolje da prodam i ovo, da odmah ovo i da odmah sad. Da ne gubim vrijeme. Eto, moram u šopu vidjeti šta ima. Znači, kultivator i sider u jednom. Sad da li ću moći
to kupiti, jel pošta? To ne bih znao. E tako, samo da vidimo koliko košta 44, to je trojka, 17, dobro. A vidi imam. Vidi, vidi, ima nešto. Pa to mi reci. Ovo je samo sider. Da. Dobro, ja sada moram kultivatet, jeste, znači ja bih morao naš napraviti s njom. Samo da vidim je li to tu, da ja ne idem džabe. Pokaži mi. Ovo je fertilizer, ovo je cider, ovo je lime, sto kupuje. Ovo ne, treba mi onda kultivator, imam sidera, imam, treba mi plover, imam fertilizer, 25. Dobro. Ovo su big.
Aha, ovo su fertilizeri. Ovo je seed. Ovo je lime. Fertilizer i lime. Aha, ovo je posebno, ovo su... Oh, pardon, udario sam vas. Nemojte se ljutiti. Znači, ja bi trebao prodati traktor. A sam da ja vidim sad da li ja moram vamo šta. Da. Pa nisam plovim odradio. A to je ovo, onda ćemo plowing, jer plowing se može ugasiti onda. Ne, ne, tamo. A gdje si u materne? Ništa, plowing ugašeno, ostavio sam samo lime. Ovo mi sad ne treba. Da, ovo sam prešao sa zemljom samo ako hoću posaditi nešto drugo. A plovinga nećemo još plovinga. Kupit ćemo lime. Kupit ćemo lime, onda ćemo baciti lime i posle lime bacamo, sadimo i onda bacamo fertilizer. Prskam. Ako sam ja dobro skontao. E, nos mi curi pičku. Ovo je za fertilizer. Aha, ovo može fertilizer i lime, ovo može samo fertilizer. Ujebote. Bolje mi imate. Kupit ćemo samo ovo onda. Dok ne skupim para. Ugasit ćemo onda je lime. Za početak. I sad mi treba fertilizer. Pa ne znam, kupit ovo.
Treba će mi 30, 60 i još 2 ćemo uzeti za fertilizer. Давай, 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 све. Сад имамо фертилайзер. Ајде, вози ша става имам. A čemu sad to? Sad ne znam, trebam odmah fertilizirati ili ne. Da. Ujebo, to lovo baca previše nešto. Ovo je poprsto cijelo njivu jebo mati. Samo. Aha. A kako da... On to će kako da smanjim to raspršivanje. Če da kupimo. Da sadimo.
Ništa, idem tu pšeniča, pšeniča, pšenica. Ajde, miks. Uš. Sada opet pšenice, pa ćemo je prodati, da napunimo prikolicu. I onda smo mirni. Mislim da će ovaj promet ugasiti, jer mi ide na živac. Pokaż mi swoje towary. Вероятно, могу стать два. Или три. Tek jedan. Gdje ti baju za to? Treba znati ovo što ovo. Ništa, neko ostane na pšenici. No, ono smo sve spajali. Ako se ne varam. Da. A dobro se ja sjećam, stvari kod je išli bilo. Znači moram ga spustiti i upaliti i unfoldat. You first need to unfold. Zašto bi unfold? Unfold. Čitam dobro.
Viskas. Viskas nupali lopet. Буде видно опущені. Тут мій віскас. Kako bi napada stalno to da... Mislim, sve prestan. Ostao ti. Ova reži sad ko... Napravi krug i opet dođe. Tako svaki dan stuku. Vozi. Koliko sati sam ja ovo igrao, majko majma. A koliko sati ste vi gledali? Te fora. Malo kod komšije na Nilu, da mu zgazimo ovo kamenje. Što mi je pokupio. Znači ovo kad prodamo, mogu se kupiti onda za lajn. Mi nas kupimo za drugu Nilu. No, ono će da se bahati. Će Ferguson da šljaka. Ovo je dobar za sad. Sve vuče. Ja zadovoljim.
tako malo. Mala njiva, a Boga mi već sat vremena igra. Žuči ste probudili, izašao iz deke. Ovaj crni dim izlazi iz njega i to ono žešće. Viskas nekide mi kutiju. Ljudi. Gasi, podigu. Ovdje, izgasi. Da, ja sad ne moram fertilizirati, nego tek sutra. Ako se ne varam. Needs rolling. Rolling je ono tvrdo. Bože, pa da. Kako se to gazi? Rolling. Što će mi snake, stoji normalno. Dobro, rolling može piše, a ne mora. E sad. Ovo otvorit. Puk. Neće da se zatvori.
i ovu bebicu da vratimo u garažu. Teško mutati. Čuda spava. Pa dokle sam te stavio da spavaš? Sutra da vam voz. Što bi značilo da moram opet fertilizovati. E pa ne moram. Idemo još jedan dan spavati. Stvari, vidit ćemo da je fertilizing. Ako sad naraste... Onda je to... Onda je to dobro. Stvari, nisam fertilizovao, znam da moram dva puta. A ovo će izaći. Vidite. Da spravio mapu za 22, mogu se makar malo proširiti. Odi. Da, sad ne znam kada će to narasti. Ovo treba biti na 10 minuta, koliko se meni čini. Ja bih rekao da sam na sredini. Pusti. Hvala. Gas. Podigni. Ali vidim što sam napravio. Da, sad je 100%. Znači, prvi dan, drugi, treći, znači dva put spavao, nakon dva dana, znači, nakon 3-4 dana će narasti. To da ja kupim i ovo.
Dajte meni. Da je muštarava. Jedu para nema. A pare mi ne trebaju. Tako odradimo fertilizing, opa. Opa, maca mi skocilo pio. Gdje je kiki čio? Kikino. Jebi ga se ne mogu motati od mačke. Klem pul. Gdje ti nije? Gdje ti nije? Idi tu. Dobro, par ako nam zafali, prorat ćemo onaj traktor, ali... Ko da nije tu? Kamera. Pipnuo sam, da ga sam sa mačem sutra. Cena ide gore. Znači, ovat, isto. Dobro. Smo napravili. Moram s jednom rukom, s drugom mazim macu. Sjema 8, sve ti muzi. Uzet ćemo ovat. Ovo još raste, a lepo te mazo još narast više. Da se opet moram fertilizovati ovo. Ti ovo, pa ja neću imat para. Jer mi se odbija. Najem ga kuću.
Na to sam zaboravio. Odnosno, ne treba saditi. Ne treba saditi u isti dan onda. Dok ovo zraste, ja ću otići prodati. Ovo što imam. A koliko toliko para? Ja nema farm silos, nemam ništa. Da vidimo. 1000 vs kolonija. Pa desno. Dobro. Ja mogu sam, ne znam, ajde osjeći se na traktor, možda mi zatreba. Dobro, trebaći mi za veću poljanu. Mada kontam samo s Fergusom i upičit pa dok ne zasadi, što bi se reklo. Mislim, kasnije kup kamion da moram s kamionom registrirati. Samo daj keš. Ova kolonija sam baš dugo igrao mapu, nije se baš najviše sjećao. Pa stvar nisam igrao samo. Probao je samo ono početno. Jedna sam se vratio. To je stvarno sam ušao na 22-ku farming. Pa da.
Zašto mu nije otvrt vrata? Kaže, silo se MT Vision, nije MT Vision ima. E, koje lažu i majko. Ništa. Idemo spavat. Eko. Još groving. Ale be mekanik, pa dokle će ovo rast? Kako pada snijeg? Da, sezonski, znači kad je sezon, onda radim to i čekam mjeseci. Jedan dan, jedan mjesec. Dva dana, da prođu, onda prođe jedan mjesec. To sam dobro stavio. Znači što sad kad sam ostavio ovo za snijeg. Bože, bože, bože. Znači to će narast. U nekom sljedećih mjeseci. A što da radim? Sad rolling, da to ogromno veliko, zato mi treba 160 konjića, a to nemam. Medium traktori, imamo Fergusone. Traktorima nemam ništa od Fergusona. Dobro, to da. Ovo ćemo vidjeti šta sve i kako. I ovdje sam bacio, ako se ne varam. Speed, ovaj bi trebao biti sa prikulicom, ali nema ga. Ja sad moram čekat sljedeći mjesec. Oh. Ništa ljudi, to je bilo to onda za sad. U sljedećem kliku ćemo da to pokupimo. Prodamo traktor onaj i kupit ćemo
kući ima još jednu njivicu. Ja mislim da je to okej što se tiče ovoga. Znači, sneg je prestao padat. Ništa, ljudi, vidimo se u sljedećem klipu. U sljedećem klipu ćemo da preguramo, da možemo da to poberemo. Ja ću pojesti ove kulačiće ovamo. Nisu loši, slatki su. I kad to odradim, onda ćemo opet tako krug, pa ćemo vidjeti šta ćemo, kako ćemo. Hvala i doviđenja.